Na pravom si mestu. Bravo! Zvezda zadruge 2 Luna Đugani prošle nedelje opet je završila u žiži javnosti zbog toga što je nasrnula na dečka Marka Miljkovića, koga je napala smatrajući da mu je pred kamerama sve preče od nje. Kako se navodi, Luna je pre 2 nedelje na žurci medikamente pomešala sa vinom, pa je posle histeričkog napada završila na ispiranju. Vrištala je da joj nije dobro i da hitno mora napolje jer ima osjećaj da će umreti. Sa njom je odmah izleteo i Marko, koji se obratio produkciji i obezbeđenju rečima da situacija ni malo nije naivna i da doktori hitno treba da pregledaju Lunu. Produkcija odmah reagovala, pa su je izveli na ispiranje, pošto je to bio jedini način da joj pomognu. Od tada je Marko stalno podsjećen da ne treba da pravi gluposti i da pije, kaže izvor.